Može? Može. Evo, krenut ću ovako. Što? Šta sam ja rekao, sad idemo i preko mreža. Šta mora da mreže imaju, šta sam vam zamerio? Kad vozite bicikl, šta sam vam zamerio? Pa recimo da imam taj neki osmeh, da je ta, kažem, neka harizma i možda da je sklop malo bolji. Da, pogledajte malo u kameru. Pokušajte malo flertovati s kamerom. Nema razloga, ja znam da ste vi rak. Priroda vašeg znaka da su rakovi emotivni. Dobro, to da. Rekao sam i njonjevi. Jel vi sebe smatrate njonjevim? Pa ne smatram sebe da kažem. S obzirom kako bacate tu loptu niste njonjevi, nego koji ste podznak. Kada ste na slikama tako tužni, a sa loptom tako uspešni. Koji ste podznaki? Isto su mi rekli da sam rak i u podznaku i u znaku. Pa ima li nešto od lava da ste zahvatili? Nemoguće. Dupli rak bi samo sedeo ovde i plakao na tužnim pesmama. Nema, baš su mi rekli da je ono sve dupli rak i podznak i znak. Vi ste jedno vaspitano dete, jako ste lepo vaspitani. Pozdrav za mamu i tatu koji nisu hteli da smetaju, jel tako? Pa da, oni su došli da budu logistička podrška. Koliko su vam roditelji podrška u životu i da li oni znaju da imaju vaspitano dete? Pa ja mislim da iskreno znaju što se tiče toga. A što se tiče neke njihove podrške, smatram da imam baš dovoljnu podršku, možda više od strane majke nego od strane oca, pošto je on malo, da kažem, bio skeptičan oko tog, da kažem... Dobro, ali išli su sa vama i u inostranstvo, ali tako, vi ste neko vreme živeli u inostranstvu, koje ja mogu dobro da procenim. Da. A kažite mi, i kako ste zapravo prepoznali, shvatili da je lopta vaš smisao? Ja čak sam vas nisam stavio rap pesmu, uzeo sam domaću što smo imali u našim folderima, vada ste vi meni dali sve neke strane. Ja jednostavno nisam mogao hteo sam domaću neku ili iz prostora bivše Jugoslavije. Tu ste dobar stručnjak kao DJ. Ste bili nekad DJ? Nisam nikada bio DJ, ali nekako imam osjećaj, da kažem, za muziku možda jednim delom. Znam da ubodem možda šta ljudima odgovara i... Evo, vi ste meni Be Free-a stavili, pa E.T., pa Kneza, pa Ela, Bi Ajkulo sa ljudskim likom, pa Flamingos i čak 2 pesme, pa Kerber, pa i Mladen Vojčić Tifa čak je na vašoj playlisti. Pa ne da ste uboli, mogli bi da budete DJ. Hvala. Jeste bili nekad DJ? Pa nisam, da kažem, nikad bio DJ, ali dosta slušam, da kažem, raznorazne žanr muzike. I onda verovatno od svega toga napravim kao taj neki miks svoj. Baš isto kao što sam uradio bio sa stranom, mislim. Verovatno je do toga. Znate šta znaju, kažu za vas? Vi ste i odličan fizioterapeut. Da vas pitam, da li sada reuma i kočenje, šta kaže nauka? Vi se bavite tim poslom. Da li je samo promaja razlog što se kočimo ili može da bude i nervoza? Stres. Šta je uzrok problema koji ljudi imaju pa moraju da idu kod fizioterapeuta? Pa uglavnom neki najčešći problemi koji dolaze kod nas, to je, da kažem, sa nekim fiziološkim krivinama kičmenog stuba.
uglavnom sve zavisi od posla kojim se ljudi bave, ali dosta često nam dolaze ljudi koji se bave nekim kancelarijskim poslom ili da kažem nekom TV emisijom koji rade pa dugo sede, pa onda imaju onu da kažem izraženu lordozu u donjem delu kičme, pa onda mi to sa da kažem vežbama pokušamo da olakšamo njima da kažem te bolove, da je to manje boli, da jačamo mišiće, da pokušamo taj trbušni zid da ojačamo isto, jer on dosta zavisi od samog držanja tela što se tiče tog donjeg dela. A kažite vi meni, vi bi mogli, kažu prosto, to je sad posao koji je jako cenjen u inostranstvu, vi nekako ste, čini mi se, vašu karijeru zacrtali za loptu, da vam je to glavna ljubav u životu i kao svaki rak, naravno, idete sa svojim emocijama, je li tako? Pa uglavnom sve radim sa emocijama, da li to bio posao fizioterapeuta, verovatno neku, da kažem, empatiju, isto unesem tokom tog mog rada, pošto baš pacijenti, da kažem, dosta uglavnom budu zadovoljni sa mnom. Kažu imate zlatne ruke, Pa hvala a ja im. sam dobio na preporuke da evo preko društvenih mreža ja imam, kažem, predlažite goste i onda su mi rekli Stefan Janković je čovek kome treba pomoći, zato što je on dobar čovek, što je dobar fizioterapeut, ali je izvanredan u sportskoj veštini. Kako se zove ta veština što ste loptali u studiju? Pa to je taj freestyle, streetball freestyle, da kažem slobodan stil sa loptom, kombinacija tih nekih trikova i nečega što, kažem, možete da primenite u nekom basketu kad igrate sa, da kažem, ljudima, sa ortacima, sa drugarima ili ovako. Možda u tricks 3 može neki trik da se primeni, sve zavisi kakav je sudija, da li će on to svirati, da je lopta možda nošena ili da su koraci, sad to je sve zavisi. Samo vi recite koliko ste vi živeli zapravo u inostranstvu i vratili ste se u Srbiju ponovo, živeli ste, jel tako, koliko je ovaj CV vaš što smo pripremali, vi ste zapravo i bili neko vreme u inostranstvu, tako, gde ste živeli? Pa bio sam sa roditeljima na Islandu, mislim da sam negde posle završetka srednje škole sam otišao sa njima na Island, tako je da kažem bio dogovor. Isto da probam da kažem taj basket, ali ono 5x5, znači sve regularno, bez ovoga mog freestyla, bez tih nekih mojih trikova i toga svega. Eto, ajde da se oprobam u tome, čisto ono zbog toga, da kažem, to je taj neki glavni razlog zbog kog sam ja otišao. Kažete mi da ste u Americi, ili mislite da je bolje prošli se, taj basket malo više tamo ceni nego ovde kod nas u Srbiji? Kakva je situacija u inostranstvu? Da li može od toga da se živi? I da li bi to mogla da vam bude profesija? Iako je profesija fizioterapeut, je li tako? Pa da, to mi je da kažem profesija što se tiče škole, ali iskreno bih voleo da taj moj basket, da kažem, prebacim u tu profesiju. Dobro. I da stvarno živim od toga što ja radim i što ja stvaram. Neki, da kažem, najuspešniji naš čovek iz Srbije i hteo bih ovim putem da ga pozdravim, to je Nemanja Blažić Triki. Ne znam sad koliko ste upućeni i koliko ste čuli za njega, ali recimo eto on od toga što radi, živi, da kažem, dosta tu treba novca, dosta sponzorstva, dosta svega toga, ali eto on je prvi u Srbiji koji je od toga napravio da može da živi. Da. Jer je to više zastupljeno u Americi recimo i to je bilo najzastupljenije negde od 2000. do 2010. To je ono baš bilo bum. Vi sednete na bicikl, ja sam sad pokušavao da budem vaš PR. Vi sednete na bicikl i šta sam vam zamerio u vašim obraćanjima javnosti? Sad pokušajte da budete suprotni od toga. Zašto ste namršteni toliko na YouTube-u? Zašto je to neki ton? Vi vozite bicikle, dajete lepe poruke, ali gde je tu osmeh? Gde je to koketerija sa kamerom? Evo, pokušamo danas da ispravimo. Pogledajte u kameru, nasmejte se. Znači, zašto taj stav takav? Pa ne znam, svi kad me pogledaju na tu neku prvu loptu misle da sam kao neki... Jako delujete uobraženo, jako delujete strogo. Ništa od one energije koju smo upoznali sada kad ste došli ovde u Radio-televiziju Vojvodine. Jel morate to da menjate? I nešto, i govorili ste, suviše ste nekako, nije YouTube mreža da se vi sad ispovedate. Vi tu, čini mi se, iskazujete vaše emocije. Dakle, vozite bicikl i pričate o emocijama. Ja to do sad nisam video takav YouTube pristup. Je to nešto originalno?
Pa uglavnom gledam da budem originalan, zato što jako je teško, da kažem, biti originalan, jer svakog skoro danas maltene ili kopira ili nešto malo uzme od ovoga, malo uzme od onoga, kao što sam ja, taj da kažem moj miks sa tim trikovima. Ja sam video od nekoga i taj neko video od nekoga, ali pokušam maksimalno ono da budem originalan, da iznesem to nešto svoje, možda da kažem tu neku energiju, možda neki stav. Eto, prosto kroz... Je to akrobatska veština što vi radite? Pa možda ja smatram da jednim delom jeste, kako da vam kažem. Ali kažite mi, mlad ste čovek, koliko vi sad imate godina? Pa ja imam sad 21 godinu, ove godine... Život je pred vama. Dakle, mlađi ste od moje emisije Tabloid, koja 23 godine ima. Šta čovek s 21 godinom razmišlja od čega da živi? Eto, uzet ćemo to praktično pitanje, faktički. Da li od tog sporta, od lopte, da li od toga da ste fizioterapeut, za to ste se školovali, sve što treba po zakonu da se radi, vi ste dakle prošli škola i to je što kažu unosan posao, danas se bave najgore što priučeni maseri sakate ljude po gradu, se slažete sa mnom, jeste čuli za te priče? Pa da ima ljudi da ima koji... raznih ljudi koji, da kažem, eto, prosto možda na neadekvatan način pristupe ili nemaju prosto dovoljno znanja. Mislim, nema čovjeka koji sve zna, jer uvek se učimo dok smo, da kažem, živi, a opet umremo glupi, tako bar kažu. Dobro. Prosto, eto, možda se upuštaju nešto što ni sami nisu svesni. Ne mogu ni za sebe da kažem da tokom tog mog rada da znam sve da radim, ali recimo nešto što ne znam da radim, pitam nekog starijeg kolegu ili da mi pokaže ili da me usmeri. Konkretno pitanje, ajde vas kao čoveka koji ima 20 godina, od čega mislite da živite? Da li je to vaš posao za koji radite, tako kao fizioterapeut? Da li želite da živite od te lopte, da pokušate da tu napravite sportsku karijeru ili želite da živite od YouTube-a? Pošto ste se i obraćali i imali klipove na YouTube-u. Ili je YouTube ipak bio jedna vrsta nekog egzibicionizma, narcizma, šta je bio YouTube? Pa ste odustali. I nekako niko tu ne govori otvoreno na YouTube-u. Sad hoću da snimam, neću da snimam, mrzi me da snimam. To su stvari koje se ne pričaju. A vi to radite. Da. Od čega mislite da živite? Ili da li mlad čovek danas da bi preživeo mora da radi 3 posla? Jako me interesuje savjet koji mlađim ljudima ćemo dati kroz ovu emisiju. Kako danas, ako imaš 20 godina u Srbiji, šta moraš da radiš da bi bio srećan i da bi imao lepu egzistenciju? Eto, to pitam. Pa pre svega bi trebao da vidiš gde bi i šta bi, da se odlučiš što se tiče profesije. Ne znam, da imaš nešto što je sigurno, možda kao taj posao fizioterapeuta, da to kao bude primarno, jer je to opet siguran priliv novca. A tipa, ne znam, YouTube da bude kao neka hobi varijanta, pa ako će biti, neće biti... Znate, puno ima vaših kolega rade kao fizioterapeuti, vi radite u državnoj instituciji, ali vole da rade i privatno. I tu se dosta dobro zaradi. Znači, ja vam kažem da amateri uzimaju po 2000 dinara, a da vam ne pričamo o profesionalnim fizioterapeutima, to je 4 do 5000 dinara. Ne pričamo o parama sad kao materijalnim sistemom vrednosti, nego kažem, imate zanat u rukama, a vama lopta u srcu. Međutim, ja mislim da vam je muzika u srcu. Htio bih da vas pitam za jednu pesmu koju ste mi odabrali, u pitanju je Mladen Vojčić Tifa, Stipo Gatibo. Jesam dobro rekao? Kako ste došli do te pesme i otkud Stipo Gatibo na vašoj playlisti? Oduševio sam se, 3 puta mi je bio predlog ta pesma i nikad nisam pustio do sad. Pa evo recimo najkraća verzija priče, odakle to, na primjer gledao sam onu Grand našu emisiju. Dobro. I bio je jedan momak, da kažem, gde sam pronašao i sebe tokom tog njegovog nastupa, Isak Šabanović. A znam Isaka kako da ne, pa znam, to je onaj što je plakao. Da. Jel tako zbog... Baš taj, Jel taj? I što se bavi ovim preparatima za skidanje kila i sad učestvuje na Beogradskom proleću, pa ja sve znam, takav mi je posao. Znam. Dobra je duša Isak Šabanović. Da, eto recimo da taj njegov nastup i sama ta pesma, kako on Tifu maltene skinuo, ja sam se bio oduševio i prosto dopala mi se eto pesma i to njegovo izvođenje i
iz tog nekog razloga sam eto stavio i slušao sam čak i Tifu u originalu i sve i prosto mi se dopalo. Vi ste meni ponudili 20 stranih pesama, ja naravno verujem da bi moja draga saradnica Olja Đipanov skakala od sreće s obzirom kako je dečko odabrao u playlistu, ali s obzirom da sam ja ovde diktator, mislim u smislu uređivačke politike i da ja puštam samo što ja volim, znači ovde idu domaće pesme, poneki narodnjak i vi ste odabrali Šareno. Od Tife, otkud Kerber na vašoj playlisti? Vi bi bili dobar i DJ. Otkud grupa Kerber, otkud za njih znate? Pa vi ste mlado dete, ko vam je Kerber na? Pa uglavnom da kažem, moji roditelji su dosta slušali tu našu, da kažem, domaću muziku. Ne dok rade niko ne sluša čim nema na listi, znači neki to vole vruće. Dobro, neki to vole vruće. Ali mislim da me vuče isto tako, da kažem, svet motociklizma, pošto jako volim to i onda prosto te neke, da kažem, pesme koje su možda vezane za motore i generalno za taj neki život. Pretpostavljam da sam eto tim, da kažem, odabrao. Dobro. I imamo i Flamingose, imamo Tap 011, imamo Ajkulu s ljudskim streetom, rimuje se, Ajkula sa ljudskim, Knez vam je na listi, to, imate dve dobre pesme, ono italijanske, Mia Bella Signorina i Tina Bambina, lepe su vam pesme od Kneza. I što ste Be Free odabrali, ispade to autor koga najviše puštaju, da je malte neko... Ja sam mislio samo Olivera Mandića da puštaju, vi iz 90-ih Be Free vam je. Pa Be Free mi je nekako, to mi nekako najviše godi i prija mi prosto kažem ta neka njegova muzika i to što je stvarao. Jeste probali da budete DJ? Nisam probao. Hoćemo probno jedno DJ. Pa mogu da probam, ali mislim da baš nemam toliko dara za to, ali uvek treba probati u životu, eto neke stvari ako ima prilika za tako nešto. Jel vidite kako ste opušteni na radiju? Da, nema treme, jel tako? Da, umete da opustite čoveka, stvarno. Jesmo pripremali emisiju, dogovarali se da ljudi prosto znaju da kod mene uvek priprema, mora se prođe audicija, ne pomaže poruka, ja porukama ne verujem, ne verujem ni Viberima, ne verujem i glasu, ne mora uvek da bude dobra priprema, meni se naravno pošalje mail, jel tako? Prosto ljudi da znaju, ja samo sam siguran vi ja u tandemu da bi bili odličan DJ tandem. Evo pokušat ćemo večeras, jedna moja i jedna vaša, može tako, ja ću malo i da švercujem svoje muzike, a ajmo da slušamo Mladena Vojčića Tifu i Stipo Gativo. O čemu govori ta pesma? Ste vi ukapirali? Pa relativno i jesam i nisam, ali ajde sad čućemo. Čućemo, Stifa! Onda opet Pa koje ste vi godište? 2001. Pa otkud meni 2001. puštat pesmu Mladena Vojčića Tife iz 90. godina? Je li to kriva televizija, kriv Isak Šabanović što ste naučili tu pesmu? Ovo je dobar heavy metal. Pa ne znam, mislim da nije niko kriv, eto prosto dopalo mi se i to je to, ono, eto, prosto sam nju izabrao, eno. Meni se stvari ili dopadnu ili mi se ne dopadnu, mislim takav sam. Dobro. Šta ćemo mi dalje sa vašom karijerom? Znači, hoćete da idete, znači, sad sam dao ideje za privatne biznise. Šta vam je plan za budućnost? Pa plan mi je za budućnost da probam da proširim tu, da kažem, priču što se tiče basketa. Voleo bih da još vidim da to neko može da radi, da kažem, sa mnom. Doduše imam ideju da napravim tu neku svoju ekipu i kad bismo uspeli nekog sponzora nešto da nađemo koji bi nas sponzorisao gde bi mi išli, da kažem, u neke druge gradove i igrali, faktički napravili kao neku tour priču. Dobro, da imamo to je dobro. Kao neki mali autobus, kao što su to radili u Americi, dok je bio taj N2 mixtape popularan. To mi je neka želja, ono, glavna, te bih ja eto voleo isto tako da putujem, bar tu po nekom komšiluku našem, pa onda posle da vidimo kako bi to sve išlo, kako bi publika reagovala, koliko bi se ljudima dopalo to što mi radimo.
I uglavnom da nađem te neke ljude koji imaju taj neki X faktor, neke već imam u vidu, naravno nisam ni ja najbolji. Samo mi recite, ko vam je pravio frizuru, nemojte reklamirati frizera, nego neverovatno da ta frizura stoji i pored loptanja i pored tih stvari. To gel neki u pitanju frizera ne smemo reklamirati, nego vas pitam za frizuru, pošto smo snimali i video, kako frizura uspeva tako da bude tu neki gel specijalan ili frizer specijalan, kako uspevate to? Pa ja bih rekao da je frizerka specijalna. Frizerka je specijalna, da, pošto ona, da kažem, kreira to sve i šiša i imate neke svoje ideje. Da, i vidim da imate neobičnu frizuru, pa i tako i obrve ste malo tu prošarali, sve to, jer tako mladi moraju danas da idu moderno. Pa ne moraju da idu moderno, a što se tiče obrve ima priča, recimo. Dobro, ajde da čujemo priču o obrvama. Pa tokom, da kažem, korone, kada je bila, pošto smo bili zatvoreni, nismo nigde mogli da idemo ni stanova, ni ništa zbog onog policijskog časa i svega. I listam ja na YouTube-u, negde sam nešto tražio, neke pesme, neke slike. I naleti mi muzičar naš, Stefan Cvijović Cvija. Sad koliko Cviju ljudi znaju, ne znam. Znamo ga. Ne znam ih mnogo, ali znam dobro. I vidim neku njegovu matursku sliku i taman je trebalo da bude i moje matursko slikanje. I ja rekao kao možda bi mogao ovako da isečem obrvu kao on što je isekao. I otprilike sam isto ispozirao maltene što se tiče slike. Njegova slika maturska i moja je identična. Tako da eto ta neka priča što se tiče te moje obrve, da kažem u čast njemu, jer me on isto jednim delom inspirisao prosto tom nekom njegovom muzikom. Svako je, da kažem, uticao jednim delom na mene malo, da se pronalazim. Kakvi ste vi ljudi iz novog milenijuma, kažite mi, kako vas zovu, milenijanci, jel? Pa ne znam sad kako nas zovu mi. Vi ste novi ljudi iz novog milenijuma, vi ste ljudi 21. veka, jel tako? Pa da, tako kažem. Kako vi komunicirate? Pa uglavnom preko tih. Jel telefon osnovna, jel dozirate telefon? Pa ja uglavnom gledam da ga doziram, sad neki bi rekli ja stalno visi na telefonu i sve, ali do duše imam dosta, da kažem, poruka i treba da se odvoji određeno vreme da bi svim tim ljudima ja odgovorio. A kažite mi, jel vežbate, mislim, u smislu teretana i to, ili je to sve zahvaljujući lopti? Gde, jel, delujete kao da idete u teretanu, jel živite sportski? Pa uglavnom živim sportski, gledam rano da legnem, rano da ustanem, u teretanu naravno idem, do duše radim neke vežbe više za definiciju, za eksplozivnost, znači da bude u bliskom bodiru. Koliko idete u teretanu nedelju? Ne znam, sad otprilike možda najmanje odem 3 do 4 puta nedeljno. Nedeljno? Najmanje, da. Jel trčite? Nedeljno čovek ide u teretanu toliko, ja nisam otišao godišnje toliko, ja nisam bio u životu u teretani. Ali ste mi dali jedan dobar savjet da se naspavam i poslušao sam vas. Da. Spavao sam duže od 8 sati. Koliko je, kad vi ležete? Nije vas zarazio telefon, filmovi i ostalo, ili imate ritam spavanja? Uglavnom, da kažem, imam od kako da radim, od kako sam krenuo da radim, do duše legnem tako oko 10, 10 i 15, jer ja već ustajem u 5 kad sam prva smena i od 7 radimo i ja već moram pre 7 da budem faktički zakovčan u uniformi, uredan, da popalim sve te aparate, da spremim listu pacijenata koji dolaze nama danas i onda u 7 sati dolaze nam ti prvi pacijenti, odnosno ljudi. Zašto vas toliko hvale pacijenti? Vi ste, kažu, i dobar psiholog i čovek koji dobro bol se podnosi. Jeste išli na neke dodatne kurseve ili dodatnu edukaciju? Nisam išao na neke dodatne kurseve, samo sam, da kažem, završio tu školu za fizioterapeuta, do duše samo srednju. Naravno, postoji fakultet gde vi možete da se još nadogradite dodatno, ima još i tih raznih nekih kurseva. Zašto ste odustali od YouTube-a? Odjednom ste saopštili dosta mi više snimanja, neću da se snimam, smara me, opterećujem, ja sam tako shvatio vašu poruku na biciklu. Samo to niste upali u baru, s obzirom kad ste saopštavali tu poruku. Ovo mislim da će biti dobar video. Recite mi, zašto ste rekli neću više YouTube? Pa rekao sam iz tog razloga zato što sam već osjetio da mi stvara pritisak i da mi stvara to neko opterećenje. Zato što sam jednim delom zapostavio sebe, jako dosta, gde sam uvek morao da mislim šta ću da im izbacim, da to bude nešto novo,
doduše da bude originalno, onda raznorazni neki sajtovi za, da kažem, edukovanje što se tiče tih biciklova, svega, šta kupiti, šta od opreme. Naravno, ja to volim i sve, ali prosto mi je u jednom momentu bilo preopterećenje i rekao sam ok, više neću, hoću da odložim na taj neki period i da imam taj neki lagani ritam, pa sad kad izbacim video, izbacio sam, sad ko želi da gleda i koga zanima, on će naravno pogledati, koga ne zanima neće, što je skroz meni u redu. I eto, okrenuo sam se onda da kažem više basketu. Jer eto, igrom slučaja mi je izašao jedan video koji sam ja video na YouTube-u, da mi se dopalo ti trikovi, to što smo, da kažem, do duše danas malo i snimili sa telefonom. Zapravo vidjet će to naši slušalci na društvenim mrežama, kao što sam rekao, ovo je radio koji se gleda. Naravno, uvek naše odluženo slušanje možete na sajtu Radio Televizije Vojvodine www.rtv.rs i naravno moj profil Aleksandar Filipović NS. Ja naravno imam zatvoren profil, ne mogu da prihvatam sve profile. Vi da li imate otvoren ili zatvoren profil? Pa kod mene je otvoren profil, zato što eto, mnogo ljudi tagujem, Dobro. Mnogo poznatih ljudi tagujem što se tiče tog basketa i svega, eto čak sam i od njih dobio od nekih i follow back i dobio sam, da kažem, respekt i poštuju to i cene što ja radim. Tako da eto, iz tog nekog razloga ja držim profil otključan, mislim nemam problem da nekoga prihvati ili ne prihvati. Jeste li imali nekad, fino ste vaspitani, emotivni, jeste li imali nekad govor mržnje? Neko da vas hejtuje, jel poznajete to? Pa imao sam dosta, da kažem. Kako se čovek bori s hejterima, s mrziteljima, s ljudima negativne energije? Kako vi uspeli? Pa ja sam recimo pokušavao da to ignorišem, pokušavao sam nekako da me to ne dotiče. Dosta sam onda znao da budem zatvoren i da budem u tom svom nekom svetu, ono kao idem da izađem napolje na koš, idem da odmorim mozak. Kako je blok, je li blok zakon, da li morate nekad da blokirate osobe koje nisu pristojne? Pa ne morate i kako, mislim sve zavisi od osobe do osobe. Dešavalo se možda da sam par njih blokirao ili prosto samo neću više da mu odgovorim na poruku i... Ili ima ljudi koji smaraju? Pa ima ljudi... Kako se nosite s ljudima koji nisu sportisti, nego vole da smaraju po društvenim mrežama? Ima li toga? Pa ima dosta ljudi koji imaju raznorazna neka pitanja. Recimo imao sam situaciju da me momak jedno sigurno 7 dana, da kažem, ajde da se izrazim, davio, pošto ne znam kako je drugačije. Dobar je izraz. Baš me znači davio faktički ceo dan do kasnih večernjih, da kažem, časova. Što se tiče bicikla, da li je dobar ovaj, da li je dobar onaj, pa mi pošalje dosta linkova, pa ja to gledam, pa gledam opremu, pa na biciklu kao set, tipa kao što imate u BMW-u, raznorazne neke pakete, sportski, običan i to sad samo pravim neko poređenje kako bi mogao ljudima da približim o čemu se radi. Slično da kažem ima i u biciklizmu paketa, imate neke osnovne pakete, srednje i one profesionalne i onda sam ja sad tu njemu objašnjavao šta koji kako paket radi, kako to sve funkcioniše, šta je dobro, šta ne, onda njegova, da kažem, ta neka namena zašto mu treba, da li samo od tačke A do tačke B ili možda želi neku sportsku vožnju, bržu vožnju. I tako da je to 7 dana prošlo, onako baš me izdavio, ali uspeli smo na kraju da nađemo Koliko mene dave da gostujem, ja samo zovem goste koji su mi intrigantni, koji su zanimljivi. Kako vam se čini ovo gostovanje na radiju i kako vam se čini ceo koncept, kako smo ovo pripremili? Ja sam jako zadovoljan, neobično je, moderno, drugačije. Pa meni je generalno ovdje stvarno prijatno, prvo to da kažem i prvo da pohvalim cijelu ekipu, znači baš to onako da kažem domaćinski. Hvala vam. Kako vam se svidela zgrada Radio Televizije Vojvodine, sam rekao da ćete se oduševiti, jedno lepo zdanje. Kao na BBC. Dobro, a kažite mi molim vas, mama, tata, kako oni su podrška? Pa da kažem jesu. Evo, ostali su u restoranu, ali baš su onako došli da podrže i mislim da je to jako bitno u životu, imati vetar u leđa. Kažite mi danas prijateljstvo, ljubav, jer se izgubilo, imali prijateljstvo, imali ljubavi, kakvo je vreme danas?
vreme je jako čudno i ovaj vrtlog ludi, ako mogu da se tako Da, izrazim. lepa reč. Đorđeta Balaševića. Da. Onaj blues mutne vode. Yes. Jako dobra pesma što se tiče toga, ali mislim da dosta ljudi se druži, recimo iskoristi. Dobro. Što se i meni lično desilo. Svi gledaju neki interes. Znam, odlično ste temu pokrenuli. Svi gledaju neki interes. Svi gledaju, a kod mene gledaju, na primjer, reklamu. Ajde, idem kod njega da se izreklamiram, osjećam se kao pokretni billboard. Pa ne možemo sve u životu da gledamo kroz interes. Pa ne može, trebali bi da gledamo kroz neko prijateljstvo, kroz neko novo, da kažem, iskustvo, prosto nešto novo. Tako bi ja bar gledao. Vi se ne munjite na društvenim mrežama, znači ne ulepšavate slike, ne filtrirate se. Da li ste primetili da ljudi jako vole da se lažno Da, jako rade filtering, jako rade Photoshop. Ne mogu da kažem da kod mene na profilu nema, doduše ja više volim neko osvetljenje da radim, što se tiče slike i to je možda na par slika, neko malo osvetljenje na nekom sitnom onako detalj, negde ga malo zatamnim, čisto da bi ta slika dobila onako da bi moćnije još izgledala nego što jeste, ali ne radim ja mnogo taj filter i taj Photoshop uopšte. Mislim, takav sam kakav sam. Kakav je san jednog raka, duplog, za budućnost? Imate li snove? Pa imam, naravno. Koji vam je san? Pa eto, san mi je da budem uspešan, da kažem, to mi je ono uvek bilo još dok sam bio i dete. Od uvek sam želeo da budem uspešan, da budem neko i nešto, jer smatram da imam možda ljudima nešto da pokažem. Da ne bude samo kao ono je živeo sam, želim neki trag da ostavim za sobom. Jer mislim i smatram da mogu, eto, to je sad neko moje lično mišljenje, naravno, sve zavisi šta će ljudi reći. Da, ono puno za život i za uspeh i za sve treba sreće. Da. Kako ljubav? Pa ne baš sjajno. Molim, zašto? Pa zato što dosta sam zahtevan, dosta sam probirljiv. Dobro. Takav sam oko toga i nemam sad neku da kažem kao potencijalnu da kažem metu. Probirljiv, da? Jako sam probirljiv. Šta to znači? Pa ja baš sve gledam. Šta to znači sve? Znači mora bude sve savršeno. Pa tako nekako, ali nema savršenih. Pa to ja kažem, nisam ni ja savršen. To hoću da kažem, nema savršenih stvari, ali dobro. Pa nema, mislim, prosto jako teško biti savršen. A da li to gledate i kad je karijera u pitanju taj sport i da to mora bude savršeno? Pa to baš gledam da bude savršeno, zato što eto, to mnogo, da kažem, volim i uvek to može nekako brže, bolje, da se možda ti neki detalji više naglase, da to prosto izgleda nekako lepše, tečnije, onako, da ima taj neki flow, kao što imaju crnci taj neki pokret. To me najviše, da kažem, i privuklo zato. Oni imaju taj neki pokret urođeni, ne znam šta je, ali nešto imaju. Kažete, ja imam nekako osjećaj, vi mlade generacije, da vi nama u Srbiji donosite ipak neku novu energiju, jer sam u pravu kad kažem da treba imati svoj stav, voleti svoju muziku, imati omiljeni sport, imati svoj svet i onda će vam život biti lep, gde god bili. Imati posao, ne biti dokon, ne baviti se drugim ljudima, nego baviti se sobom i sopstvenom unutrašnjošću. To ste jako dobro rekli, mislim i smatram da treba tako da bude, da svako napravi možda taj neki svoj svet. Mikrosvet, imate li vi svoj mikrosvet, gde ste srećni? Pa imam, da kažem, imam. Ima to nešto što mi se dopada i eto to prosto hoću kako da kažem, da pokažem ili iskažem taj moj svet, da iznesem, da i drugi vide. Mislim, sad koliko je to pametno, baš i ne znam, ali Bože moj. Dobro. Jel mana da nas biti fino vaspitan u vremenima gde psuju, gde su reality, jel mana? Pa mislim šta kažete mami i tati, jeste me pogrešno vaspitali što ste me vaspitali da budem pristojan? Nisam nikad to njima rekao, ali... Jel oni znaju da ste vi pristojni i vaspitani? Pa znaju, mislim, poznaju me, znaju kakav sam, da kažem, do duše nisam ni ja neka cvećka, sad da sam sjajan i sve, imam i ja tih nekih... Koji su vaši momenti, ajde da čujem, dali ste mi par korisnih savjeta oko tinejdžera šta da radim? Prosto razumete tinejdžer danas. Pa prosto razumem i nekako jednim delom se postavim kao roditelj, imam 21 godinu. Dobro. I mnogo njih, da kažem, su bili u čudu kao zašto si ti to tako postaviš. Zrelo se postavite. Bili bi dobar trener, jeste bili nekad trener? Pa nisam bio trener, ali recimo dosta
ajde klinaca, da kažem dece me pita kako ti to radiš, evo opet lopta, ali eto daću taj primjer pošto mi je najlakše, Dobro. kako ti to uradiš, onda ja njima pokazujem ono step by step, znači korak po korak kako se šta radi i to u slow motionu, onako polako i onda oni kao wow, uspeo sam ja da uradim, mogu i ja to. Mislim, smatram da bi možda se i tu, da kažem, ne proslavio, možda bi se i tu pronašao kao trener, ali opet je drugačiji osjećaj kad ste vi trener i kad ste vi, da kažem, igrač. Jer publika vas nekako drugačije gleda. Sama ta njihova reakcija je prosto drugačija. Da vas pitam sada za realni aikido, ali to zaista realni aikido? Da. Šta je to? Realno? Jeste realni, pa da kažem sve je to realno, u smislu tih nekih napada i toga svega, kako se odbraniti. Mislim, ja sam sad i zaboravio, da kažem, sve te neke tehnike koje sam znao, tu ima, mislim, oko 100 tehnika, nisam siguran, ali za crni pojas kad sam polagao imao sam 50 tehnika koji sam morao da znam na pamet. Tako da, ali nisam više u tome, to je otac više preferirao. Moram da vas pitam kao fizioterapeuta, imao sam jedan problem, nije mi pomogla ni struja. Onda kad je krenuo fizioterapeut, bolelo me. Kako se rešava taj problem kad imate spazam mišića, kako fizioterapeut rešava to? Kada je to toliko upaljeno i toliko problematično. Koliko, na primjer, čovjek mora da dolazi puta na terapiju da bi se to rešilo? Pa evo recimo kako sam ja rešio spazam u listu. To je to onako kao konstantan grč. Da, konstantan grč koji ne prestaje. Ne može struja da pomogne, ne može ništa. Kako ste rešili? Pa ja sam sa ultrazvukom rešio. Dobro. Znači onim najobičnijim što ima u ovim državnim, da kažem, ustanovama, imaju i privatnim. Neki sam gel našao koji mi, da kažem, odgovara najviše za te mišiće i to i onda dobijemo tu sonoforezu, pojačano delovanje tog gela, odnosno tog leka putem ultrazvuka. Jer ultrazvuk dubinski, da kažem, deluje na ta meka tkiva, na mišiće, dosta on to opušta, bolje cirkulacija i sve i eto neka masaža do duše, onako malo sportska. Jel ste protiv da se ovim poslom trenutno u ovom gradu bave ljudi koji nemaju diplomu? Samo je to da bi zaradili. Nije im dovoljno što rade u prodavnici u pekari, nego uzme još i 2000. Da li je to etički odgovorno? Baviti se poslom fizioterapeuta, nemaš za to diplomu? Pa mislim da nije što se tiče etike i toga svega, nekako meni to nema smisla, ali bože moj, ljudi se svakako snalaze. Jer tu smo gde jesmo i prosto možda taj posao njihov nije im dovoljan, ne znam, za neke režije ili za nešto što je njima potrebno. Ali ne znam, niko više danas gleda etiku, ako ćemo iskreno. Eto, pričao sam s jednim mladim, lekovitim čovekom, Stefan Janković, kako da vas zaprate ljudi na Instagramu, isto, imate li neku umetničku? Imam isto stranu, pa nema umetničko ime, do duše na YouTube-u se zove Leteći Novosađanin. Leteći Novosađanin, zašto ste leteći? Letite s onim biciklom? Pa i letim i padam i letim i svašta nešto. Ste se povređivali kao leteći Novosađanin? Pa jesam, imao sam padova. Prošle godine sam lakat, recimo, zezno, to mi je ono baš bio pad. Ali leteći baš Novosađani, nema ni jedan leteći sem vas, vi ste jedini leteći Novosađani. A ima priča i za to isto kako je nastala. Ajde kažite mi kako ste postali leteći Novosađani. Pa dok smo bili na Islandu, Ćale, mama i ja smo gledali onu našu seriju Žigosani u reketu, to pretpostavljam da su svi gledali i ima tamo leteći Beograđanin je bio. Dobro. I onda je mene tata stalno zezao kao, pa ti si ono leteći Novosađanin, jer iz Novog Sada i to sve, trebao sam i uskoro da idem kući. Dobro. I eto, to je prosto tako nastalo, mislim sad... Ja sam se iznenadio, iznenadio sam da ste jedini leteći Novosađani. Posle sam išao po internetu da gledam i ustanovio sam, a treba onda umetničko ime da budete leteći Novosađanin. Razmislite o tom. Pa razmislit ću, na Instagramu sam Stefan_3.Janković, tako da, eto, ko želi može da zaprati. A i na YouTube-u ste... Leteći Novosađanin, da. A to ste ipak leteći? Tu sam ipak leteći, da. A Facebook za šta služi? Pa Facebook piše za prijatelje. Pa recimo za prijatelje da podelim video kad izađe i recimo imam dosta tih nekih Facebook grupa što se tiče tih klipova gde mogu da se podele za reklamiranje i to, pa sam do duše i tamo i kačio taj svoj neki sadržaj i delio, eto mislim Facebook manje više kao Instagram, ali slabije ga koristim, na Instagramu sam dosta baš aktivan, to mi je kao
broj 1 što se tiče društvenih mreža. Dobro. Hvala vam puno. Hoćete mi onda za moju špicu napraviti jednu egzibiciju s loptom da imam da zapalim društvene mreže, treba mi upravo tako nešto. Hoćete biti leteći Novosađanin samo za potrebe mojih emisija. Pa hoću, nije mi problem. Nije problem da napravite egzibiciju, Nije, ali nemojte da mi lomite staklariju ovde u multimedijalnom studiju, može? Može, Pripazite, molim te, na staklo. Da, potrudit ću se. Nadam se da neće biti jel mi garantujete? Garantujem. Da će staklarija da bude sačuvana. Sigurno. Ovo je bio, dakle, leteći Novosađanin, Stefan Donja Crta. 3.Janković na Instagramu. Dobro, mlad čovek, hteli smo malo da razgovaramo o mladima, taj mlad čovek ima izvanrednu playlistu, ja predlažem da slušamo Bakija Be Free, Olovna ruka. Kakva je vaša ruka? Olovna ili čelična? Pa ne znam, recimo da je čelična. Ali do duše mekana dosta. A kada ste terapeut, kakva je ruka? Pa kažu ljudi da je ta neka zlatna koja ima osjećaj. To sam rekao. Prosto, da li osjetim tu neku negativnu energiju u čoveku i onda pokušam da je izvučem, valjda kao da sam neki bioenergetičar, tako su isto jednim delom rekli. To kažu kao da imate bioenergiju. Moguće da imam neki dar od Boga još što se tiče tog posla, ali eto, opet sam loptu odabrao. Opet ja loptu odabro, moj Stefane, umjesto da odaberete nešto što je unosno, odabrali ste loptu. Ovo je bio Stefan Janković, leteći Novosađanin. Na preporuku naših slušalaca, zovite ga. Nadam se da smo dali vetar u leđa. Hvala, leteći Novosađanin. Prijetno. Super.